Kako dalje ide? Mokrom maramicom. Mokrom maramicom. Mokrom maramicom. Koja? Koja? Koja smrdi na Petra koji se nije kupao 500 godina. Zanimljivo. Je. Od početka. Ajde ti ono drugo. Šta? Kako ide? Pijem sok. Pijem sok. Pijem sok. Pijem sok, ležim. Čekaj, nije. Pijem sok. Pijem sok, ležim. Pijem sok i ležim. Nije i ležim, nego pijem sok, Rekao sam ležim. pijem sok, ležim. I smrdim na čvarke. Nije to. Jeste, smrdim na I čvarke. smrdim na čvarke. Nije fora kad one meni pričaju, razumeš ti to. Ti me razumeš, ti što me gledaš. Ne njih dve. Pijem sok, ležim dok smrdim na čvarke. Šta ja pričam? Dok? Kako je deda, kako je deda? Ne, Šta? završi. Dok? Dok Jedem. jedem govna u WC-u sa Sarom i Babarogom. Čekaj. Koja smrde na peć. Jesi žena, Sarova? Ajde sada. Konj. Ajde ti pričaj o konju. Ajde sad, ajde ti. Neću, ja ne možeš mene. Ajde. To je moj iPad. Ne možeš mene, to je moj iPod. Pričaj. Ajde, konj. Konj prdi na babu u štali. Ovdje me gledaj. Dok deda drka sisu pravi. Mokrom maramicom. Koja smrdi na Petra koji se nije okupao 500 godina. I to je to. To je to. Hvala. Smij se još malo.